Ćao, ovdje sam sa dva Jedi amatera, je li tako? Jeste. Nismo previše upoznati sa svim stvarima, mi smo više ovako ograničeni na kanon. Na šta misli on kad kaže kanon? Znači, kanon su sva ta dela iz Star Warsa koje su kao priznata u toj jednoj osnovnoj celini. Da li bi možda mogli da vidimo neku kao demonstraciju ili nešto tako? Pa može, naravno, da, što da ne. Demonstraciju neke force forma, neke borbene tehnike. Verzum ogroman ovako. Jeste velik. Jeste. Velik. A jesi se dobio sa kostimom? Šta sam se? Jesi se dobio? Pa ja samo ponekad ispadnem pa igram na... Kakav je odnos između tame i svetla? Kako da ti objasnim? Ajde da probamo bez maske još jedan puta. A zašto si odabrao Darth Vadera baš? Omiljeni lik iz detinjstva i čak sam ovim ispunio sam sebi san. Šta je toliko zanimljivo u vezi Darth Vadera? Šta nije? Tamna strana. Nama je princeza Leia iz galaksije... Princeza Dileja. Dileja. Reci mi, ove su i nokti nešto specijalno? Pa da, mislim da George Lucas nije to predvideo u budućnosti, ali treba da misli na nokte. Mislim da bi princeza Dileja imala takve nokte. Čime se baviš u privatnom životu? Vrtim štap sa vatrom, pa su mi pozvali da vrtim štap sa laserima. A, stvarno? Da, takozvani lightsaber. Gde ti lightsaber? Pozajmio sam ga prijateljima koji nemaju svoj, pa da... Znači, je li zlo spalo na to da deli jedan lightsaber? Pa po ovakvim eventima, da. A što se mene lično tiče, ja sam lično treniran karate već 19 godina. Koliko je potrebno treninga da bi čovjek ovladao silom? Kad jedete supu recimo pa kašikom, jel te nikad ne promašite i ne stavite uvo kašiku. Da bi tako jedan potez postao svakodnevnica, treba otprilike 10.000 časova. Ti sigurno dobro osjećaš silu? Dobro je osjećam. Jer princeza Leia malo bila obučena onako poprilično konzervativno. Dobro, osim tamo gde je robinja, tu su pokušali da se izvuku malo, ali mislim na njen outfit u prvom delu, u epizodi 1, izvini, u epizodi 4, prosti. Strojila ste da se ne... Ja sam inače ćelo, stalno izdao. Stalno si zao, da. Okej. Jel imaš puno prijatelja? Na Facebooku. Čime te svetla strana ograničava? Ne smeš da voliš, je li tako? Ne smeš da voliš? Ne smeš da voliš. Na svetloj strani ne smeš da voliš? Da voliš. A šta radiš u stvarnom životu? Nokte princeze Dileje. Da. Da. Možemo da dođemo kod tebe nekad da nam malo nabuđiš? Može, naravno. Da buđenje je obavezno. To mi je specijalnost. Hoćeš da uradimo zajedno jednu da izbacimo jedno zlo ili da uradimo jedan happy dance? Happy dance.